Будем держаться, будем. Само папа держит. Я видишь, какой. Кукуруза, наверное, не вре. А что ты наивше волишь есть от храни? Кукурузи миг. То лапуня. Да. То, дядьки, то, свел, дядьки. Что ты чакаш зверь? Ма люди вичу как говно, ты там, на то меня занима, дитя. А зверь, где будешь меня нашел за то? А что вичу люди, да то? Как говно у людей, ма как говно люди, не знаете ви что е. Как говно. Родим и я за 100 морака, погадай. Да. И я родим за 100 морака. Немам я, нисам я само преку тиктока. И я родим, рочи. Se tiče sad recimo ove trave što nećeš da kosiš u kokući. A, to ja ne dam dirati. To je jedna velika priroda, ja to dirati ne dam. Neka travi. Kako je, djeco? Dobro. Šta vi to radite tu? Sjedimo. Sjedite i šta radite? Šta to jedete? Kruze i mlika. Kruze i mlika, Sjelmir, ha? Jedu dječocanom kruze i mlika, to je najzdravije, djete. Aha. Pa dobro, ja ne bi onaj da vas ometam u tome. Nastavite vi slobodno ako ne želiš, ja neću ni snimet to ili da se to vidi javno, šta? Ma nek se gleda, dite, ima silu narod, ovaj kviče, imao kruze i mlijek, narod misli da ja lažim. Evo, nek se uvjere, nek vide da je imao. Mm-hmm. To je kod mene znači redovno. Pa dobro, onda ništa drugo, da, osim da kažem prijatno, vi slobodno jelo, nastavite. Bujrum rođeni, bujrum. E, ja sam jeo, ali će mi biti drago da ispratim to kako to izgleda, pošto ti toliko hvališ tu hranu i to sve, pa da vidim kako to inače izgleda kad to radiš. To je domaća hrana, rođe. Ja ne jedem pušteta, ja to ne mogu, to je velika šteta, znaš. Da. Ja jedem ovako kuruze, mlika, nekad livače, nekad pure, kako kad. Ali to, znaš, sad ova omlada ne zna šta je tu. On lete, daj ti kaj mi pušteta, argeta. Šta je argeta, ništa, vidjaj šta radi. Vidjaj šta radi kuruze, mlik, pogledaj. Evo sve kuruze, mlika radi. Narod viče, ne mora se, mora se ljudi, samo ko se hoće. Mora, Boga. Nema šta, ali ima svakakvi komentara, što jes, jes. Ma ne, ja na to ne gledam. Ja ne gledam da priča, da priča, da na to ne gledam. Bogam. Jel vi često jedete ovako kuruze i mlika? Da. Koliko, recimo, u sedmici? Jedete li svaki dan ili svako drugi? Svaki dan, nekad svaki drugi. Tako vam mnogo. Tu, samo čak ubijem. Gledaj, breš, je dobro. Pogledaj, breš, je dobro, pogledaj. Krši sam tako, ko naši kuruza da je. Je li to sad pravo domaća ili je to... Ovo je kupovna kuruza iz pekare, ali to je u domaće kurza, nije to od hibrida. Primjetim ja koga je kršim. Reci mi, Sjelmire, šta radiš ovih dana? Evo, ja nisam bio možda skoro 2 mjeseca, pa šta se imalo šta novo, kako sad TikTok i to, radi li se, ne radi li se? Ma radi se, kuprcac polako. Evo vidiš, ja polako jedem, malo radim. Malo tiktokarim i tako. A ispratio sam, pošto imam tamo te na društvenim mrežama, Boga mi, često se častite vi, komplet porodica sa roštiljima, svako malo ja vidim ti roštilje ovdje opališ ispred kuće, ili je janje, ili je nebitno šta. To sve daje tiktok, rođe. To tiktok sve daje. Dječac, kare babo, dokle s večera se kod upala 4 ujutru. Kare babo, onda je roštilj posle podnevna koji ja mislim da je skup ovdje. I bude roštilj. Moram tako svojim dječacima, moram im ovu hranu da izađu ovako i ja. Ali ovaj kviče, dječaci, pustite vi to. Primite se ovako ko i ja, kuruze, malo mlijeka, vidite kako ide. Mi li vi, dečki, volili da budete ko babo sutra? Bi. Da. Pa što ko babo, šta, što? Zato. Bidemo jaki, samo vište, dečki. Da bidemo jaši. Ajoj, po me, babom liči, ha? O, moj rođeni. Sjelmi je najjači. Vidite ljudi što se dešava, ljudi. Gledajte ljudi, ovo bi jela žena kad rudi. Nama u istim minutama bi krenula se na ovo. Kakva masanca, kakva pila. Dečki, dedete kaške, pa da vidimo šta znate. A reci mi baš sad kad smo kod žene, jel žena i dalje tu, gdje je ona? I u kući. Uhc jede, ima malo ono zabljeno djete i tako. Ima moć 8 mjeseci. Nikvi problema, sve ide po planu. Nema nikvi problema. Nikvi, znači sve pes. Reci mi, čuo sam jednu informaciju, sad je li istina, nije li? Mislim, ljudi tako pričaju, a danas dosta ima laži i sad ozbiljno nešto kažem. Što se tiče, meni je to drago što je to tako. Što se tiče financijski,
financijski, znači, da su ovdje sad, je li ovo pravo kunjodor mjesto? Pravo kunjodor. Da su ovdje sad jedan od jači. Hej, ono što se priča, ili je bilo ili će biti. Meni, hvala Bogu, meni ne fali, znači ja imam, meni ne fali. Boga. A je li tako stvarno sad bilo prije ovog, šta je to što je najviše promijenilo da dođe do toga? Pa najviše promijenilo ovaj TikTok, bome TikTok kako sam skočio, znači to je sve. To je sve, fakti ja malo i radim, malo i TikTokarim više. Više TikTokarim, tako da... Pa je li bilo prije TikToka toliko tiroštilja, janjaca i toga? Ma bilo, ali nije bilo toliko učešćeno, bilo riđi malo komode, ali dobro je bilo i nije bilo sad koliko sad bide, ali bilo je prije. Dobro, onaj, nastavite vi samo slobodno, moram i prijatno vam želim. Bujrum, dječaci, bujrum! Samo papajte. Samo jedne ima smijenje za sprem. Znači, tako je, dečki. Evo, vidiš kako je. Kuruza, naravno, ne vrije. Ali ovo, evo, iskreno, gledoci, ovo se slabo gdje i vidi, ovako. Baš, evo, vani, u dvorištu, na travi, deka. Travu je teško dočekati. Slušaj me. Ja gledam narodnju uze i kosi je. To ne treba kositi. Trava je rođe za... Da imaš prirode, možeš leći u njej, da imaš pršku u travi. Ona se ne kosi, ne uništava. Nema što uništavati. Joj, ljudi moji, ja ovo ne mogu ja. Pa ne, ja stvarno, nije moje ni pitati. Onaj, vidim, nije pokušeno obuda. Pa mislio sam čak i da te pitam, možda si bio odsutni, možda komplet, porodica ste bili odsutni. Od kuće, pa vidim nije pokušeno, evo pogledajte, evo. Vidim nije ni pokušeno ovo, za travla je baš, pa jel, koji je razlog? Ja da me travi kusti. Ovo je te osim, tu sam ne kusti. To je štete po kusti. Bogam, na čemu bi ja danas jedio ovdje, je. Jezi koja je ovo milina ovdje. Da. I sad reci mi iskreno, sad čovjek, kad se naji ovako ove kuruze i mlika. Koliko može biti sit? Jel razlika recimo sad negdje sjeo salame i kruha i paštete? Salama je ništa prema ome. Ja sam sitio doga nego salame. A pašteta bude jedna velika šteta. Pa koliko sad recimo kad se ti sad najiš dobro, vi će sad ovdje najesti dobro. Da. Koliko drži sad ova kuruze? Jel to toliko hranjivo? Koliko može držati dana da ne jedete? Pa ne mora mene držati dana, ali moram držati do sutra. Do sutra može držati da ne jedem još ništa. Da. Do sutra ne moram, znači da kad pojedemo gotovo. Uh-huh. Bome, tačno milina za vidjeti. Uh-huh. Ide li kuruza? Ide. Uh-huh. Šta ti najviše voliš jest od hrane? Kuruzi i mika. A šta jedete inače ovako, za samo kuruzu ili imate još nešto da jedete? Mesa normalno i to, jel tako? Imamo mesa i to. Pa šta sad, Selmira, samo jedete kuruzi i meso? Sad samo u to tražim. Isto moram uzmeti na selu mesa, nisam ja svađen uzeti mesa. A ljudi prodaju svašta. A ja moram tražiti ako čovjek to bude hranio i uzeti kvalitetno. Ako nije kvalitetno, nema mi niđe. Pa da. Koliko sad, Selmire, košta sad recimo evo ova hrana? Koliko vas je izašla sad ova tepsija para? Pa šta je izašla? Kuruza je 5 maraka. Recimo i flaša mlijeka je neke 2,5-3 marke. Tu izlazi naš ukupne novaca maraka. I ima velova trojica u sasebu, ja četvrti. To satremo i mirno smo. Pošto vi sad moći sve ovo ovdje pojesti? Trućemo se. Mhm. Ali možda potrudite pojedemo ovo? Da, hajdemo. Mhm. Kako si ti ono maći zoveš? Tedin. A ti? Ensar. Ernad. Mhm. Kako ide škola, dečki? Dobro. Imate li jedinica? Uh-huh. Ima nekad ponekad jedna. Nekad dvije. Ja imam dvije zlikovnog. Dvije zlikovnog ima. A recite mi, ovako, kad imate nekakvih problema u školi, kad vas neko dira ili šta ti ja znam, koga zovnete? Babu zovnete, ha? Da. I šta onda babu? Ima li se li mi nekakvi problem? Ja rešavam. Ja rešavam, djeti, ja hranim, znači neko čuha, ja to ne dam. Ne daš da čuhaju djeci? Joj, djeti, ja ginem za to. Ja napuzam, ne znam ti gdje da sam. Ja napuzam i krećem za njima.
Gdje god se dječaci navijače, kad dojače, onda će od mene čuvati. Reci mi, Selmire, tamo vidim ovaca nema, jel su na njivi ili... Ovo su na pašama, na paša su ovaca, na paša. Na pašama? Da, ovo su mi na paša. Sad je, bogem, koliko vidim i poskuplo je, sad janjci više nisu kao prije, ali to tebi ne predstavlja nikakav problem. Gdje se mora kaži ovo ga. Ali kažem, reko, to tebi ne predstavlja nikakav problem što tiče cijene, ništa. Da su 20 tim. Ništa, ništa. Ja kad nije tim, da njako zakon. Ući dug pa ući. Uzim ja samo minus, ja ne uzim dugove. Ja uđem u banci samo minus. Ali ja se trudim da nisam u minus. Ja sam uvijek u plusu. Ali drago mi je onaj... Znači, nisi mi na kraju odgovorio na ono pitanje kad sam te pitao što ljudi govore da sada ovdje financijski jedan od jačih ljudi. Jel to istina ili... To je istina, rođe. To je istina. Pa mogu iskreno, evo, reći... Da sam to odkaš. Mogu reći iskreno da mi je drago i zbog toga što sad imate i šta ti ja znam, ne znam sad na koji način. Šta je, znači, TikTok je najviše doprinio tome. TikTok. I moje nespavanje. Ja malo spavam na večer. Ja ako nijedemo live od 8:30 do 3:30 ujutru, nema glašenja. Predruživa se, sva Amerika se predružuje. Posle ponoći. Ili kod njih gore sva njiva tada. Sva se Amerika predruživa. Ajmo, dečki, jedan po jedan, ustajanje. Probajte zrakove iščeriti sebe sada. Gledajte, morate li? Ne moram. Dobro, nemoj. Ne grija, ja sam. Evo, moš, ono grija. Ja se pišem, ja se pišem. A šta je to sa Selmire? To je rolj izgrinje zraka. Sad kad sam najela, da nosite zrak u njima. Pa šta ste šta sada prdnuli? Da, po moriju. Kozda je hrani, moraš nekad po jedan pute. Jel to vas baba uči svaki put tako? Šta? Ja sam 500 puta prnu. Kad ti mi izbio. Da, neće on kad neko ima. Pa koliko neće, evo sad su kad sam ja... Dobro, ovaj malo bacat je plinov, ali dobar je. Ja sam uspio, Hanis. Nema šta, Selmire, zanimljiva ste porodica. Živite taj neki starinski život koji neki kažu da je izumrio, ali po vašem i po mom mišljenju da vi držite i dalje to. Ja i dalje pratim tu staru tradiciju, da je umrli tako radio i od crmetlu i evo i ja krenem sati put. Ja to ne izbacim. Ja lakše da kažem, pošto naš narod malo zna šta je kuruza, šta je pura, šta je li to slabo znaju. Zabrava omlada sad. Dobro je uzeti svakog u sedmici dana, barem jedan put jesti. Ako ne možeš više, barem jedan put. Iz tih razloga malo se pručiti čovjek. Dođeš malo sebi. Ja gledam ove sad djece, ovo djece sad kuo struje i pilići. Leti u trgovinu i kaže daj mi poštetu, kaže. A niko ne zna da je pošteta velika šteta. Da. Jel sve što je kakvi otpada, čega, ta vapta se bilje, tu ide u poštete i te zebanci. Kubasa isto tako. Fino, nema tu šta svaka čast. Pa evo, nek narod vidi, ja nju volim ako uzeti sad zuma za grizant je, recimo sad nek uzeti komad janjeti za grizant. Eto. Ali nemaš smutiti, to je tvrdo, mojko kam je. To se ne tako svaku pripuli. Evo vidje. Bo me ne ide nešto. Vidi. I znači to, po vašem mišljenju, se ne može mjeriti sa janjetom. Znači, Selmire, znači ti sad miren. Do ujutru sam miren. Znači ti sad do ujutru miren, žena ne mora ništa kuhati. Ništa, gotovo. Gotovo, ako se najedim, gotovo. Da. Nema. Što nema, vidio je. Nema više dješta sad. To je napunjeno. Ja. Tu, dječki, tu, svijel, dječki. Svijel, dječki, oko što vježbi je. A šta misliš, Selmire, ta sad kuruza, može li to da čovjek odebeli od toga? U čega? U čega su me odebeli onda? Pa ne, tamo ja sam vidio neke komentare, ljudi misle da to nije. Ma ljudi viču kaj govno, čitam, ali to mene zanima, dite. Čemu se me nazvam sad ovdje? A šta viču ljudi da je to? Kao govna u ljudi, kakva govna ljudi, ne znate vi šta je.
Kako, ovo ne znam što je nikako tu. Ovo ne znam što je tu. E, to sam iskreno da budem i čitao. Ljudi su baš pisali dok komentarisali da je to što ti kažeš da su, neće ja da govorim, reci ti ako želim. Šta kažu da su to u tebi? Govno rođe, ljudi su to da je ovo govno. A vidi da ovo ni 6.35 probija. Šta kažeš? Ni 6.35 ovo probiti ne mre. Ne mre, Bogom. A mora li 762? O, ljubi taj probija posljed drema čovjeka. E, moj, da. 6.35 ne mre. E, staću ono na banderu i neko me gađa, što ga probije, pošto hoće. Reci mi onaj, ne znam bil smijeli, pošto tamo je prozor otvoren, čuće i ženati. Na TikToku sad imao žena tamo, ne iđe li? Moramo samo tiše pričati, čuće. Ko? Žena. Ono čuće, ja što ću čuće. Ne bojiš se žene? Pa ja mislim da je gazda ovdje. Ko je gazda ovdje, je li babo ili mama? Babo. Sela. Babo. Sela je Selmir. Babo. Babo. Šta je babo? Ulik. Babu kad kaže nešto, ha? Ba, mi smo bijeni. Nije vajde, ne tuče vas, babu, nemojte tako. Baba uvijek pruza i mliko i sam prdi nama vatra gasi. Do, je svi kako se to zaprtlo. Jel, ja mogu tu telefon prije svašta. Ako to je nemer donijetam. Sada mi neće ublizu, pa mi mora dobro. Ali šta, da se slučajno sretnete? Druga bi bila priča tu. Onda tu bilo vrćenja. Ne bolje prevera žena. Dom moralo biti malo bolje od uma žene, da bi ja prihvatio. A ovako ko ženu je, lučio žene, ne pišemo nikada. Ali ne, slušaj, ali ne možeš to tako razmišljati. Primjer, morala bi biti bolja. Tvoja žena treba da je za tebe najlipša. Ali hej, ako najde bolja, ja vaj kad ima bolje od bolje. Ali ne more, na primjer, ako je tvoja žena, ti treba da smatraš da od nje nema bolje. Imalo u tvoje žene neka bolja? Pa što ja znam da moram proći svi to vidjeti? Ne. Moram malo ubiti žena vidjeti. Da, ali ako je tvoja žena, ko što kaže, moje tačke su najbolje tačke, razumiješ? Da. Primjer, to je tvoja žena i ti sad treba da smatraš da je tvoja naj... Ja smatram ona da je ona najbolja, ali... Pa ima li bolja? Pa ne znam joj, što je. Pa znaš ti ima li ne ima li? Hej. Ima, ima. Znam ona ne ima bolje sad. Šta ja znam? Reci mi... Vidio sam tamo i preko TikToka i Facebooka, kupio s neki ko traktorčić, nešto si kupio... Jesam, kupio na malu frizicu. Jesam. Jesam, više da ne nosim na sebi. Da. Jebi, nosio sam dosta. Ćemo moći to pogledati? Ma može, zašto neće moći, hajmo biti. Pa koliko si to platio, jesi li to s TikToka ili ti je to neko poklonio? Ma to me je koštalo, crno zno. To me je koštalo, bre. Taj traktor? O, tu me je koštao. Gdje je promjeniku da obravljava? Evo mi kao ću već počinjeno, mislim da neđi idu. A to je onaj, kako se ono pravo zove ovo? Multikultivator. Multikultivator? Ja. To je multikultivator sa 14 konja. I kad ja sedem na njega, 15. I ona ide kome. Ja sjedem ovako na njoj. 14 konjaka, ti sjedeš 15. Pa dobro, onaj ako ovaj će ti vrijediti sad da zaradiš još dodatno. Pa hoć, bo nosio sam prije vajk na sebi sam vuku, jer sad više i ja okanim sebe da malo sad na njoj se. Biće mi lokše, neku će Marković zaradila. Dobro, ona već izradila para fini, kako došlo meni. Gleda sam uzao dobri para sa njom. Recimo, koliko si jeo? Koliko si platio ovaj sad multikultivator? Ovaj sam multikultivator platio 2800. Znači njega i prikovcu. Evako kako je. Evako je došlo. Keš sve? Sve keš para. Znači sve po stotinu su bila. Kad sam mi donio kočak, čovjek gleda kada je rođe, gdje se ove zarađivao, rekao više su nove, to sam zarađivao. To samo, rekao, to su ljudalo. To ljudaju. Znači ti imaš i za uzajem dati? Pa jeb, zavisi komedi, sad ne smiješ ni svakom ni davati para u zajem. Možda ti mene? Pa ne znam koliko, he. Ja dajem u zajem nukog koliko mogu hlaviti, znaš. Nije treba, ali vraći, a ja ću vrati. Ili ja vaj karim i dječacima govorim. Znači kad neko traži para u zajem. Znači vaj daješ nukog koliko moraš hlaviti, znaš. Ja dajem nukog koliko mogu hlaviti, znaš, lipo koji ne vrati, ali mu i pilo, znaš. Imaš sad 10.000 da mi daš u zajem. Ma ne ima toliko, kak
kako to ne ide, nema, to ne ide u javnost, lijepo kao i čovjek imate toliko u javnost, ne daješ. Sačekaj, ti ne bi dao ovo, ne možeš to hlalit ili nemaš ti para? Mo ne mogu to hlalit, to za mene silo poradit. Op, pa onda znači para imaš više, ha? Pa imam ja poradit, nekada ne treba para, ali ne možeš ti to hlalit ukona. To ko daš uvijek vuk magre onda. E, fino je. Daš rukama, ćeraš nogama, rođe, nije to u redu. Znaš. Kako god i sagledamo, do jučer si ono, tražio pomoć od ljudi, razumiješ? Jesam. Šta ti ja znam? Pa nisam imao, nisam imao, eto, pravo tako, nije bilo, nisam imao. I evo, sad sam plog puđesku brsti, evo, sad izlazi na vidlo. Pa, e, to i želim da kažem, sad je evo došlo vrijeme kad imaš, kad nema potrebe više i da tražiš, pa sad, jesi došao do tih para preko ljudi ili preko tih toka, nebitno, bitno je da su poštene, razumiješ? Sa sviju sam strana dolazio, slušaj me, malo i sa radom, malo i preko tih toka i malo preko ljudi sam došao. Glavno znači došao sam do para, znači mi ne mora biti moje familije. Da. Moram, moram. A bil ti sad bio spreman, pošto je tebi pomoć trebala? Nekad. Da. I znaš kako je to Nemet, bil ti sad bio spreman drugom pomoći? Bi, bi, Boga mi. Bi, tako mi Boga, svako doba noć, znači, ko bi se god ja odmah treba pomoći, ja sam vajca. Ja sam, jel, i ja sam tražio, znači, kad sam ja tražio, da ubija drugom nije problem. Pa bil meni pomogu da mi daš 1000 maraka. Ma to nisi za te pomoći, za takve ti pomoći nisi. Šalim se. Ali, znači, bi sad, opet razumiješ kako je to kad nisi, evo, recimo sad, kad bi neko zvao neka sirotinja da mu prevezeš nešto, ne bi to naplatio. Ne bi mu to naplatio, ne bi. Ne bi, ona je već privlačila par ljudi. Koji su ljudi isto malo otanji, ja njima kažem, kaže, ne, bar ne moraš ništa davati. Ne moraš ništa, ona je vaj puna goriva, ne moraš ti mi ništa davati. Boga. Fino je to, jer ti znaš kako je bilo. Ja kad... znam, ja sam se patio i znam kako je. Ja sam se patio. Ja, sjećam se kad si meni pokazivao recimo škrinju, kad je bila prazna, a sada... Ba sad imao jebim, sad je dao Bog narodne grije. Imao li, jel puna škrinja? Imao, nije puna, ali je spola je. Puno škrinje, vajka. Još nije krenet dole, ja i opet namjerak. I moraš biti da nema mesa u škrinji? Ne mora. Ne mora biti. Ne mora mesa. Bez mesa ne mora rođen. Boga. Recimo sad da nema brašna u kući, ali nema, mesa ne smije da ne bude, jel? Ej, kad imam ja mesa, imam ja brašna rođen. Ja kad imam mesa, normalno imam i brašno. Da, ali bitnije je brašno. Bitnije je brašno, ali ja hoću da imam mesa rođen. Ne mogu ja samo brašno jesti. Ja hoću mesa da jedem. Oh, ne moraš bez mesa. Ne moraš se rođe bez mesa biti. Ne moraš Boga, ne priča ko sam hoće. Koki. Znači ti su onda spremen sutra nešto prodaje da kupio mesa? Do. To, ali neću ja da prodajem, ja imam svoje ovce. Zafalen i ja palim ovce, ja krećem na zemlje, togunim janje, dići pečem, janje priju kuću. Dakle, daš piše, za kod se hoće? Ja koljem, di sa ženom, djecom, jed. Ali sad janje izađe 400 maraka, nije sad ko isto. Imam ja svoje janjce rođe, ja ne moram kupiti njega. Imam ja svoje janjce. Ja ne moram kupovati janjce. Da, ali sad si bio rekao nešto, sjedem u auto. Pa sjednem u auto, idem raz janjeta. Bo da, ovce na paši rođe. Koliko sad imaš? Imam 16 velike, imam 19 mali. Imam Boga, imam Boga. Šta bi to lago je buti? Nije mi upravo da lažem. Piješ ovu žuljama od ova sluca. Moraš sebi staviti tu kakvu spužbu. Imam ja ovu spužbu, ali ne izlačim se. Znači, imam ja ovu, mete po guzove, ali neće ja sada meće tu, znaš. Neće niti sa njom. Znaš, neće niko sa njom, tako da ne meće. Dobro. Radim i ja za 100 moraka, pogledaj. Da. I ja radim za 100 moraka. Nemam ja, nisam ja samo preko TikToka. I ja radim, rođe. Znam. I ja radim, i ona leži više. I ja radim ovo, i on ovo čeloj vam rođe. A da. I ja radim, ne ležim ni ja. Znači ti ne voliš neradnike? No ja pa ne, nije da ne volim, ja volim ljude, znači sve ljude i ove i one, mi su ljudi svi isti. On radi, znači kogo se radi, radi sebi, ne radi meni. E tako i ja isto, radim sebi, ne radim drugome. Jel sve što činiš sebi, ne činiš nikom drugom. Da, to je tako, 100%. Nema se tu šta priječi. Nima ni ovo nikog da radi, ovo sve ja radio. Nije ovo mi nikog da ni radio, ja sam ovo radio. Ovo sam ja radio ovdje. Znači nisam nikog ovdje... Naspo ovo? Pa naspo i zido zidi, svašta nešto idi. Nisam ovo nikog vikao, hej, hajde ti mene ovo radi, to ću ja raditi. Ja to sam svoj rukama radi, sve radi. Ja i mali radi. Jesam Boga. Svaka čast. Štaki, moram... Znači, Selvire, što se tiče sad recimo ove trave što nećeš da kosiš u kokuće... A, to ja ne dam, to ja ne dam dirati. To je jedna velika priroda, ja to dirati ne dam. Neka travi.
Pofal ćete ove mnogima. Ma ne, ne, ali neki to smatruju zbog urednosti dvorišta, razumiješ? Neka oni uređuju, ja sam uredio, hvala Bogu, evo. Ima i pjeska i travi, neka travi. Ali nećeš sad, barem kad bude bajrem, nećeš pred bajrem pokositi. Hoću pokositi, pokošćavu malo, poreća malo. Ali neću još neka ne stoji, pa vidit ću, zavisi ko, hoće li morat sveća ili manja, ako ostaje vaka ne dira mi neka je. Dobro, ja ne bi še teba meto, hajde ti gdje si rekao na TikTok, jel? Ma moram, rođe, moram se uključivaš, sad će. Uključit se ja moram na to. Tako da evo živ zdrav bio, evo ruka. Alik musalam. Da bude živ zdrav. Amin, jerem. Da se čuvaš, paziš. Oko bovda sam reći. Sam reći ko bovda. Nek ti Bog još da. Amin, jerem. Da bude živ zdrav tvoje djece. Amin, jerem. Sam viće, amin, jerem. Tako da je. Samo amin, jerem. Amin, jerem, sam viće. Dragi gledac, evo, ova emisija bila meni iskreno zanimljiva. To je, bilo mi je zanimljivo biti ovdje s Jelmina kod tebe i na vrati, pogotovo ono što sam vidio, onu kuruzu i kako ste jeli, ono me zainteresiralo. Svako drugi dan je nakon kod mene. Svako drugi dan je nakon. Bogom, samo nema kiše napolje. Hajmo, dječaci. Fino, fino. Tako da, evo, gledao si. Hvala vam što ste pogledali ovu emisiju. Lajkujte ovu emisiju, preplatite na kanal TV Krajina. I opet s Jelmina ćemo doći kod Bog da bujno, kroz neko vrijeme, bujno, možda nas bujno. Sljedeći pust. Točka, šljeper neki, neko nešto. Hej, ja kažem to, Bog sve daje. Bog daje narodne vrije. I što se drugo je? Yes, yes. Što se drugo je? Dragi gledaš, živi, zdravi, bili širom svijet, svi. Veliki pozdrav od mene, Aldina i od Hulka. I od Silmira Hulka. I tu. I od stomaka njegova. A što je ovako tvrdo, to mi reći? O kuruza, rođe. Svi kako kuruza na tvrdo. Ovaj stomak još tvrđi. Veliki pozdrav, ljudi, svi, pozdrav.